Demokratska stranka praktično danas organizovanjem štandova ovde na Guševici u centru grada počinje sa kampanjom ovde u Pirotu i ono što mi poručujemo građanima, našim sugrađanima, da u svakom slučaju vlada koja je uspela za godinu i po dana da dva puta praktično sama sebe raspusti, vlada koja je zadužila zemlju za više od 5 milijarde evra, što je praktično 11 miliona evra dnevno, ta vlada ne zaslužuje prelaz novca. Nažalost, svesni smo toga da nema investicija, da je nivo investicija, čini mi se, nikad niži, da je od obećanih 2 milijarde evra, nešto iznad 600 miliona evra su realne investicije u Srbiji u prošloj godini i zbog toga je vlada morala da padne. Ova vlada i Srpska napredna stranka očigledno nema ideju, ne zna kako da poboljša život u Srbiji i zbog toga mi pozivamo sve građane da glasaju za listu Demokratske stranke, da glasaju za listu sa Demokratskom strankom za Demokratsku Srbiju. I evo, i vi ste svedoci da puno ministara iz Srpske napredne stranke dolazi i prolazi kroz Pirota, da jednostavno nisu zainteresovani stvarno da se upoznaju sa životom građana Pirota i mislim da svi oni koji dolaze za glasove da bi morali nešto da donesu u Pirot. Nažalost, bili smo svedoci toga da ni poslanici koji su u prethodnom mandatu bili iz Pirota da praktično ništa nisu doprinovi Pirotu i zbog toga mislim da neke stvari moraju da se menjaju i zbog toga pozivamo sve ljude da jednostavno glasaju za listu Demokratske stranke.